Teodora Džehverović gostovala je u jednoj emisiji gde je otvoreno pričala o svom prijateljstvu sa Nenadom Marinkovićem Gastozom, ali je spomenula i bivšeg dečka Anđela Rankovića, pa je objasnila da bi svoje majci Goci zabranila sva televizijska gostovanja jer mnogo priča iznosi i ono što ne bi trebala. Mnogo se priča o mom odnosu sa Gastozom. Mogu da kažem da nisam u svađi sa njim, rekla je Teodora, a onda spomenula i bivšeg dečka Rankovića. Objasnila je da li bi se pozdravila sa njim kada bi ga srela. Sve zavisi kakva je situacija. Sada da sam ja negde na ulici ili u emisiji, da, ali da idem namenski, ne. Naravno da bih se javila, rekla je. A onda se razbesnala na pitanje o dečku košarkašu Maticu Rebecu. Nikad od mene ništa nećete čuti, što se mene tiče. Mamu zovite, ali suština priče je da ništa nije istina. Zabranit ću joj gostovanja, rekla je. A kako će na ovo da reaguje mama Džehva, ostaje da sačekamo i vidimo.